Lost in London. Lost in London. To može biti dobro uvod u stvari. Da. Možda se ja sam isto pomislio na sekundu. Moraš. Ajde, samo staviš lag, jebenoj. Kupala sam se. Uj, popoliži sve što da radi s tim. Daj nešto da opišemo. E, dobro, Bruce, ma tri. Ajmo. Opa! Nema pipanja! Pa na pola igre si već pijano, no nema koncentracije. Ili partneru Bruce sa jednom rukom, a su stvarno starca obočno. Slobodan si babiću, sad je gotovo. Do kraja igre nosiš prozor. Gotovo je gotovo. Babiću, mislim da sam ti još najbolji s tim. Naglas. To je začasko. Ja. Nisu mi želeli da igraju sa mnom. Ne isti, ja samo isti zovem. Ne, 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 ne,
Da, a, poruti ovo. Pošto je prega. Ne. Opala, malena! Šta je izazov? Ja ću čašu pivo sa šlagom. Pićete pivo sa šlagom? Da, ja ću sve. Ne, aaa! Šlag ne ide. Da vidim Brkiće. Ma da! Ispravi se. Ma da! Anja, gde je šlag? A, malo je gadno. A šta je izazov? Brzo kida! Šta kida? Kome ja nisim ovu kuću? Šta? 3, 2, 1. Moraš da progutaš i da sažvađaš. Gotovo! Anja, jedi! Jedi! Ajde! Sram za pse. Šta? Koliko si glup? Poližem šlag. Ajmo des. Au, brate. Sve? Da! Šta je ovo? Vi to iskreni. Nedovački. Okreni mi flašu. Okreni mi flašu. Živeli. Ne, lezu sabijan čemejs. Mi smo uvideli sve, čuli cijelu me tvoje na ruci, Alex prezident, mama i... Nisam Moraš da probaš ceko. Za YouTube. Moraš da probaš. Ne, za mene. Tebe sve radi. Lepo je. Ne može se pije. A šta je to? Beće da mi flašu. Možda sam otro. Otvori usta. Nagni glavu, jebote. Što nagni glavu, daj mi da, glavu. Da, šot ću ti sipati, ne boj se, brate. Jedan, dva, tri. Ništa. Jako slabo. Sad sam osjetio. Okej, okej. Da! Šta je čolo? Daj! Ajde! Znam! Nema YouTube-a. Okej. To ne... A, fuj, brad. Aj, čolo je. A, čolo. Dokle? Manja! Malo i po bradi. Op! Ne! Moraš čanje, ajde. Idemo. O, ovo će da bude...
Anja, moram da operem brat. Ja moram da operem brat. Ti si najbo, ti si najgori. A piješ vinjak? Slušaj, sišao sam dole i poprilično sam siguran da Saša povraća negde. Ne, a on je levo, to samo uđi. U WC-u je? U nekom, nije tu. U drugom WC-u, on povraća. Povraća u drugom WC-u? Da, u drugom. Lažeš. U nekom WC-u povraća, ja rekao da mu povraća na tu WC-u. A nije, znaš koliko sam se nadao da ću te naći na podu i da povraćaš. Aj, sceniramo to. Aj, stavi prosto. Znao sam da ti nije dobro, žvala jedna. Smej mu se. Ovo je najgora gluma koju sam u životu video. Idem da pišam.